lep praznik Svetog Spiridona, Čudotvorca i na praznik Materice danas u našoj maloj zajednici Svetog Nikolajevskog hrama. Evo, otvaramo jednu predivnu izložbu otrgnutu od zaborava, zaista trudom naših prijatelja koji su poslanici na njivi gospodnje i bave se kulturom i umetnošću. Oni su se potrudili da svojim fotografijama, svojim tekstovima približe ovaj naš kraj, da nam približe tu starinu našeg kraja, da približe tu lepotu kojom Barajevo zaista sija, možemo sigurno reći, ne samo decenijama, vekovima. Svi smo mi u periodu kada smo mnogo više zaboravili nego što se sećamo, ali evo imamo i one koji će ta naša sećanja da osveže sa fotografijom, sa tekstom i što je najvažnije sa reči koja je živa. Ja sam predsednica Udruženja građana umeće sećanja i mi se okupljamo zapravo oko te ideje da istražujemo, zapisujemo i onda da delimo zapravo to što jesu neke kulturne vrednosti naše kraja. Glavna radilica, motorina ovog istraživanja je Dragoslav Jovičić Uča i on zapravo je jedno ognjište mnogih znanja koje zna, a mogućnost da to baštinimo. Ja u stvari ne znam kako se ranije toga nisam setila, ali ajde sam bila mala. E sad sam taman velika, dovoljno, radim u školi i to je takođe jedna obaveza da ponovo, iako ovo verovatno mnogi od vas znaju, ali da se ponovo izvuče na svetlost dana i da malo to bude tema, ta neka vrednost. I da je postojalo i pre nas, bit će i posle nas, ali da taj odnos kakav imamo prema sećanju, kulture sećanja, da ovaj nas to nekako oblikuje. Hvala Otcu na ovako dostojanstvenom prijemu i dozvoli da to izložimo ovde u jednom srednjem kraju, odnosno u jednom Barajevu, koje je mesto gde je bio administrativni centar Barajeva i gde je bio duhovni centar. Mi smo tekstom i fotografijom želeli da vam približimo nešto što Barajevci znaju, a ne znaju dovoljno. Neki ne znaju ništa, a neki znaju i više od ovoga. Prema tome, ovo je neka sredina svega toga sa idejom da posle ove izložbe stvaramo iduće godine novu izložbu ovoga tipa sa novih 10 ili 11 eksponata i polako pakujemo istorijsku čitanku ili Barajeva ili opštine Barajeva, ako to centralna vlast prepozna. Ove crkva je u tome prepoznala, što mi je drago, vjerovatno će centralna vlast to prihvatiti i onda da se to tako napravi.